Za početak ću naručiti sve potrebno za renoviranje. Kako brza dostava. Ovo je moje? Da vidimo šta je unutra. Mamice, pacov! Sklonite ga odavde. Maj, uradi nešto. Kako slatki pacov. Uzet ću ga sebi. Biće mi prijatelj. Dakle, moram skloniti svu paučinu sa kuće. Tako je. A sada najzanimljiviji video. Ukrašavanje kuće. Ovo smeće mi ne treba. Maj, možeš li da paziš malo? Sad ću te naučiti pameti. Čekaj. Imam nešto za tebe. Eto, ovo su jako ukusne žele bombone. Okej, opraštam ti. Dobro je. Dakle, nastavit ću da sređujem kuću. Farba u spreju. To je baš ono što mi treba. Hoću da nacrtam grafiti po celoj kući. Da, odlično mi ide. Kad to crtam po gradu, grdi me policija. A ovdje mogu raditi šta hoću. I niko mi ne može ništa. Wow, svaka čast. Hvala. Boja se nije osušila. Krov. Također ga treba ukrasiti. Koristit ću šarene kuglice od plastilina. Zalepit ću na krov dok se boja nije osušila. Tako je. Ostalo staviti zastavu i to je to. Moja kuća je najbolja. Jane, šta je s tobom? Sa mnom je sve u redu. Znam šta da radim sa svim ovim nalepnicama. Mogu ih zalepiti na kuću, onda će postati žuta. Baš super, zar ne? Sad moja kuća liči na sunce. Nedostaje jednog. Tačno. Gotovo. Sada treba ukrasiti krov. Ovi baloni treba naduvati i staviti na krov. Pogledajte kako slatko kuća sam napravila. Odlično mi ide. To je jako zabavno. Dobro, dosta igranja. Moram da radim. Tako je, sve spremno. Wow, Phoebe, jesi vidjela? Jao, dobro. Ostalo je staviti sunce na krov. Mike, sad mi imamo najlepše kuće u okolini. Phoebe, šta čekaš? Dobro, ja imam roze tepih. Stavit ću ga na krov. Hajde, drži se. Nešto neće. Znam. Pričvrstit ću ga sa ekserima. Joj, udarila sam prst. Ovaj posao nije za mene. Zvaću majstora. Halo? Da, zdravo. Treba mi pomoć oko kuće. Dobar dan. Stavite to na krov, molim vas. Nema problema. Tu treba građevinska heftalica, a ne ekseri. To je to. Znate, hajde da ukrasimo tepihom ne samo krov, nego i svu kuću. Gore ću staviti srce, dodati malo balona i to je to. Wow, vi tačno znate šta ja volim. Hvala na pomoći. Ovo je vaša plata. Tako mnogo. Ne, samo to. Dobro, doviđenja. Svaka nam čast. Da, obožavam miris svežih limuna. Tačno. Hoću da pored moje kuće raste limunovo drvo i širi taj miris. Treba samo posaditi limun i politi ga. Wow, tako lepo limunovo drvo. Sad ću uvek imati sveže limune. Treba još staviti ležaljku ispod drva u hladovinu. Nedostaje samo šešira i ukusnog koktela. Da, ja sam na odmoru. Jane, šta tu radiš? Limuni. Hoću da probam. Joj, kako kiselo. Fuj. Mike, šta si uradio? Ne smeš jesti moje limune. To je bio prvi i posljednji put. Ja imam mini košarku. Znate šta? Napravit ću sebi pravi košarkaški teren.
Da, to je odlična ideja. Treba mi samo lopta i koš. Ups, nisam tako planirao. Gledajte šta mogu. Jeste vidjeli? Ja sam pravi majstor. Sad ću pogoditi koš. Mike, znam da si to ti uradio. Eto kako se to radi. Oho. Da, uči od mene, dečko. Dobro, nemam vremena za igranje. Moram napraviti ljuljašku. Par minuta i gotovo. Wow, ispalo je preslatko. Ljuljaću svog jednoroga na njoj. A sad ću ukrasiti krov cvećem. O da, miris je divan. Stavit ću još poštansko sanduče i ukrasiti ga nalepnicama. To je kuća iz mojih snova. Šta mi rade komšije? Da vidim. Mike, fuj, ti si kao uvek. A šta je kod Phoebe? Stavila je poštansko sanduče. Hoću ja. I došla mi jedna ideja. Ukrasit ću sanduk cvjetićima. Da, to će biti baš slatko. Umočit ću cvet u boju i napraviti otisak. Ekstra. Znate, i ja sam smislio kako da ukrasim svoj sanduk. Biće u obliku dinosaurusa. Pogledajte. Poštar ide. Dobar dan, doneo sam vam pisma. Ovo je za vas. Hvala puno. Čekajte, a ja? Da, omašio sam vas. Moja ruka. To je bilo smešno. Ups. Wow. Kakva lepotica. Dobar dan. Izvinjavam se. Vaše pismo. Hvala puno. Vidimo se. Odlučio sam da je vreme za ukrašavanje sobe. Unutra je baš prazno. Treba staviti te... Odlično. A znate šta je to? To su strelice. Sad ću okačiti na njih svoje blastere. Baš su moćne. Super. I poster ću okačiti na zid. Tako je. Hej, u čemu je stvar? Dobro, uradit ću ovako. Tako je bolje. Ovdje ću staviti stočić. A na stolu će biti dvorac za mog ljubimca. Također ću staviti ovdje igračke i bokserske rukavice. Ja sam sportista, treniram svaki dan. Ovdje ću okačiti televizor da se treniram. A tu će biti fotelja. Da, sad moja soba izgleda zaista super. Charlie, dobrodošao. Vreme za trening. Idemo. 1, 2, 3. Wow! Soba Majka izgleda zaista super. Nema veze, sad ću i ja srediti svoju sobu. Na pod ću staviti roze tepih. A na zidovima će biti šara u obliku ovakvih usana. Prvo ću staviti lepak, a zatim šljakice. Pogledajte, to će biti jako lepo. O da, svaka mi čast. Preslatko. A sad ću okačiti na on lampice. Hoću da sve bude roze. Ovdje će biti ormar gdje ću držati svoje cipele. Da. A sa druge strane će biti tašne. Imam ih baš mnogo. A na vrhu će biti moja kruna. O, znam, na zidovi ću okačiti slike sa mojim dečkom. O, ideja. Treba mi mali stočić gdje će biti moja šminka i lakovi za nokte. Poređat ću sve
Tu ću se šminkati svaki dan. Usput, moram staviti parfem. Tako je, volim da mirišem lepo. Sad je vreme da napravim mesto za mog ljubimca. To je ležaljka za moju malu macu Jess. Hajde, smesti se ovdje, draga. Kupila sam ti još igračku, uživaj. Jane, kako si ti? Da, ostala sam samo ja. Smislila sam nešto. Na pod ću sipati pesak umjesto tepiha. Hoću da se osjećam kao na plaži. Na zid ću okačiti ovu slatku patkicu. Obožavam ih, tako su slatke. A sad ću nacrtati dugu na zidu. I stisnut ću na četkicu različite boje. Da, tako je. I gledajte sad. Wow, to je prelepo. Svaka mi čast. Nedostaje samo par oblaka i to je to. A sad mi trebaju police od Lego kocka. A na police ću staviti sve stvari koje volim. Divno. Tačno. Treba mi još mjesto za moje igračke. Obožavam ih sve. I sve su žute. Također imam ukulele. Stavit ću ga ovdje. Da. I moram sedeti na nečem. Odmaračku na spasilačkom krugu. Ekstra. Ostalo je napraviti mjesto za svog ljubimca. Upoznajte moje kuće, Mary. Nevjerovatne. Ovo je tvoja ležaljka, Mary. Možeš odmarati na njoj. Volim te, draga. Koliko žute hrane. A ja imam roze. Ko će da počne? Mike, mogu li ja biti prva, molim te? Super, onda počinjem. Želim prvo da uzmem veliku žvaku, Buba. Izgleda baš dobro. Sad ću da je probam. U stvari, čekajte. Došla mi je ideja. Iseći ću od žvake roze talas. Pogledajte, to je baš slatko. Ukrasit ću tortu okolo. O da, to izgleda divno. Sviđa mi se. A zatim će mi trebati roze čokoladice Ritter Sport. Gdje da je stavim? O, tačno. I stopit ću čokoladu. Onda ću moći da napravim čokoladne figurice. Dakle, odseći ću kraj pakovanja. I iscediti čokoladu u činiju. Unutra je hladna voda i puno leda. Čokoladne figurice će se odmah zaladiti. Mike, kako ti se čini? Super. Stavit ću čokoladno srce ovdje. Treba mi što više srca. O da, odlično mi ide. Pogledaj, imam čak i šećernu vunu. Mike, kako ti se sviđaju moje brkovi? Jao, izgledaš baš smešno. Hvala. Ovom vunom ću napuniti srca i napraviti oblake. O da, baš slatko. A brkovi mogu pojesti. Kako ukusno. Mike, na tebe red. Vrlo rado. Želim da počnem od ovog. To su žute konfete. Baš su dobre. Sigurno će ispasti lepo kad ih sipam na svoj deo torte. O da. Pogledaj. Što je to? Liči na malu krofnu. Baš je mala i slatka. Došla mi je ideja. Mogu razvaljati krofnu i učiniti je većom. Da, ispalo je baš super. Sviđa mi se. Dakle, stavit ću je na tortu. Ovako. Pogledajte, to liči na cvetiće. Je li to žvaka? Zanimljivo. Sad ću ukrasiti svoju tortu kockama. O, da. Jao, nema više ništa.
Dobro, probat ću kasnije. Da, probat ćete tortu kad završite da je ukrašavate. Evo nove hrane. Hajde da vidimo šta ste dobili. Hoću i ja da počnem ovog puta. Super! Počet ću od Fante. Obožavam je. Tako ukusna. Mike, to nije za pijenje? Da, tačno. Dobro, sad ću smisliti nešto. Mike, daj da ti pomognem. Uzmi kalupe u obliku zečeva. Zanimljivo. Čekaj, to nije jestivo. Mike, to ne treba jesti. A vidi, imam frižider. Jesi sada shvatio? Da, tačno. Mogu napraviti led od Fante u obliku zečeva. Da, sipat ću Fantu u kalup. A zatim staviti to u frižider. Tako je. A dok čekam, ukrasit ću tortu ovim bananama. Ne otvara se. Ko je tako zatvorio pakovanje da ne mogu otvoriti? Hvala, Monika. Baš to mi treba. Da, uspelo je. A sad ću izvaditi banane i staviti ih na tortu u obliku cvjetića. Super je ispalo. Imam čak i Skittles. Sa njim također mogu ukrasiti tortu. Taman odgovara za moju pračku. Ciljam. Ne. Moraš u tortu, ne u mene. Monika, znam, šalim se. Sad ću pogoditi. Da, pravo u cilj. Ispalo je jako super. Hajde da vidimo kako su moje zeke. Odlično. Dakle, ukrasit ću tortu zečevima. Wow, to izgleda baš lepo. Mike, svaka čast. Dobro, sad je mora da ukrasim tortu. Počet ću od ovog. To je roze oreo. Izgleda jako lepo. I miris je super. Dakle, stavit ću ga ovdje. Wow, preslatko. A sad mi treba roza marshmallow. Wow, tako mekat. Kao oblak. A još će mi trebati roza Nutella. Sipat ću je u kesicu za fil. Savršeno. A sad ću nacrtati slatke face na marshmallowu. To treba raditi pažljivo. Da, odlično ide. To će trajati milion sati. Koliko još da čekam? Već sam se smorio. Eto, završila sam. Ispalo je baš lepo. Mike, kako ti se čini? Mike je zaspao. Ok, sad ću ga naučiti pameti. Nacrtat ću mu čokoladni brkovi. O, da. To će biti baš smiješno. Monika, šta si uradila? Daj mi da vidim. To je zaista smešno. Brkovi nisu samo smešni, već i ukusni. Vidi, to su novi slatkiši. Ovog puta su čak i bolji. Cool. Mogu li ja da počnem? Super. Dakle, uzet ću ove pucketove bombone. Otvaram kesicu. Wow, kako lepo. Jao, sad ću da kinem. Jao. Wow, ispalo je jako lepo. Ups, Mike, izvini. Pazi, Monika. Ok, šta dalje? Lizalice izgledaju baš lepo. Dakle, stavit ću ih ovdje. Eto, sve spremno. Moja strana je ukrašena. Mike, šta ti? Hajde. Ok, treba smisliti nešto zaista dobro. Tačno, imam najbolje bombone Toxic Waste. Sipat ću sve na dasku. A zatim ih treba izmrviti. Da, uradit ću to čekićem. Odlično mi ide. Šta to radiš? Umorio sam se.
Hvala, ali šta će mi čekić? Wow, ove bombone su jako kisele. Ali mislim da će biti taman sa slatkom tortom. Ove lizalice ću staviti ovdje. Gotovo. Pogledaj kako je lepa naša torta. Napišite u komentarima da li bi htjeli da je probate. Oho, Mike već želi da proba tortu, ali treba pošteno odlučiti ko će prvi probati. Pobedila je Monika. Da, pobeda je moje. Započinjem degustaciju. A prvo ću probati ovu lizalicu. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Ove bombone tako zabavno pucaju na jeziku. Tako neobičan osjećaj. Želim da probam odmah sve lizalice. Mike, šta gledaš? Počni. Dobro, onda ću i ja početi od lizalica. Imam ovdje fil sa kiselom karamelom. Jao, kako kiselo, ali sviđa mi se. Želim još. Drugari, tako ste smešni. Hajde da nastavimo. Šta je dalje na redu? Šta? Hoćete da pojedete ceo sprat torte? Wow! Zavidimo vam. I mi bi rado probali pače vaše torte. O da, prelepo. Pitam se, a kakav će biti drugi sprat? Probajte i recite nam. Ja ću prvo probati. Wow, kako lep roza fil. Oduševljena sam. A evo ga manšmelu. Baš je dobar. Wow, i meni se sviđa. Da, a kakvi su zečevi. Sad ću da probam. O, super. I Skittles je dobar. O, da. Roze Oreo je također super. Dakle, hoćemo da probamo posljednji sprat? Naravno. Sad ću odseći pače. O, jedva čekam da probam. Divno. O, a kakva je krofna. Da, prelepa je. Želim da pojedem što više žvake. O, sad ću napraviti balon, vidi. O, odlično. Moj deo je također prelep. Ne sumnjam. O da, znala sam. To je divno. Obožavam roze boju. U ovoj torti je savršeno sve. O, usput i ja imam žvaku. A Mike, hajde da se takmičimo čiji balon će biti veći. To je nerešeno.